pre jedno 30-40 godina, 25. maj jeste bio simbol tolerancije. Danas su se stvari promenile. Večeras pričam o tome sa mojim i vašim gostima. Oni nisu ni rođeni bili kada su njihovi roditelji, verovatno putem televizije, pratili šta se zbiva na stadionu JNA, ako se ne varam, u Beogradu, svakog 25. maja. Ali eto prilike da od njih posle mnogo vremena se podsjetimo šta znači tolerancija. Niš je gost ovoga vikenda, samo da ne pomešam, svečano otvaranje je danas održano Balkanske konferencije mladih za toleranciju. Mladi iz, ako se ne varam, 50-ak zemalja, odnosno 50-ak predstavnika je iz raznih zemalja regiona ovih dana u Nišu. Simbolično je sve to počelo možda danas na 25. maj. Moji gosti večeras stižu iz Podgorice, Sremskih Karlovaca i Novog Pazara. I pitaćemo njih večeras šta je to tolerancija i šta bismo mi mogli da naučimo od njih, a pričat ćemo i o ovoj balkanskoj konferenciji, kako su oni proveli ovaj dan u Nišu. Naši i vaši gosti, da krenem redom kako sede pored mene, Nina Beljanski stiže nam iz Sremskih Karlovaca. Dobro večer, dobrodošla. Miroslav Boljević stiže iz Podgorice. Dobro večer, tebi, dobrodošao. I Lejla Hajdar Pašić, nisam pogrešila prezime Lejla, nisam, stiže nam iz Novog Pazara. Dobro večer i tebi, dobrodošla. Dobro večer, dobrodošla. Šta bismo mi mogli da naučimo od mladih? Oni su ova dva dana u Nišu, družite se, performansi, razne izložbe, fotografije, projekcije kratkometražnih filmova. Vas dvoje ste i dobili prve nagrade, je li tako? Da. Jeste, fotografija. I za kratak film. Kratak film. Prvo, jesu Nišli dobri domaćini? Jesu, odlično. Nije mi prvi put da gostujem u Nišu, tako da mi je uvijek onako dobro. Jesmo tolerantni? Za sad, za sad da. Vi ne znate kad je se sve dešavalo ovo što smo mi pustili na početku emisije. To je bio 25. maj, vi ste svi rođeni od 90. pa na ovamo, je li tako? Da. Ali dosta slušamo ali o tome. Ali dosta slušamo. Svi nekako pričaju o tome kao o lijepom vremenu koje je bilo iza nas i nekako nas to onda čini nervoznim jer mi nismo imali tu istu priliku da živimo u takvom vremenu. Evo prilike da vi nas naučite danas kako da budemo tolerantni. Šta su mogli danas, vaše kolege, šta su mogli da čuju tokom današnjeg dana, oni koji su posjećivali ovaj prvi dan konferencije? Pa ja mislim da je bio posjećen prvi dan, međutim više je to bilo između nas neki razgovor i upoznavanje. Mislim da smo tolerantni, možda nedovoljno, ali jesmo, naučili smo da smo nekako svi jednaki, ako svi smo tako različito godište, različiti neki možda razmišljanja, u različitim sredinama smo odrastali, ali nekako smo mnogo lako našli zajednički jezik. Šta kažeš ti? Kako je bilo danas tokom dana? Koliko smo bili, rekao smo, tolerantni smo, pobedila si. Je li to bilo danas proglašenje pobednika? Jeste, tako? Da, danas prije jedno pola sata. Da. Pa i uživala sam u cijelom tom performansu, bila je jedna predstava i sviđa mi se i način na kako su to sve osmislili i ta debata koja je bila, bitno je pričati o tim stvarima. Šta ste pričali danas? Šta je bilo najinteresantnije tokom vašeg razgovora danas, tokom dana? Pričali smo, pošto smo iz različitih delova, bivše Jugoslavije, ko je se sretao sa kakvom diskriminacijom, netolerancijom i bilo na nacionalnoj, verskoj osnovi, rasnoj. Nebitno je i onda je bilo tu pozitivnih i negativnih primjera i onda je zapravo bilo tu dalje to integracija bila ili asimilacija ili šta je. Tu smo pokušavali da se nađemo i da vidimo kakvo je realno stanje. Kakva je situacija u Podgorici kod vas? Pa, ne bih rekao da je fantastična. Stvari se mijenjaju, ali ne vrijedi samo kritikovati, jel tako? Treba i priložiti neke alternative koje zaista jesu kvalitetne. Meni je drago što se ovakve stvari dešavaju, što postoje ljudi i organizacije koje mare za mlade danas i koje žele jednostavno da nas okupe i da u svojoj našoj toj različitosti nam dopuste da izaberemo neke najbolje primjere i najbolje ideale koje bi primijenili u našem životu, pa i čak i u profesionalnom radu. Situacija u Podgorici sada je teška, rekao bih. Zašto? Zato što je to ipak glavni grad. I kao u svakom glavnom gradu tu ima dosta stvari i uticaja koje možda ne biste željeli da budete dio toga. Kao na primjer šta? Šta tebi smeta? Šta je loš uticaj? Recimo, ako prođete Podgoricom, što je interesantno strancima, pošto družim se sa dosta različitih ljudi, ono što će oni uvijek da primijete jeste da u 8 sati ujutro
u 10 sati ujutro, u 12 popodne, 1 popodne, od ujutro do uveče ljudi sjede po kafićima. I onda je strancima interesantno... To isto kao u Niš. Pa kako niko ništa ne radi? Znate, to su neke stvari... U svim gradovima, jel da? To je neko pokazivanje koje meni zaista ne ide, ne mogu da shvatim to. Šta ima to u tome da ti sjediš napolje po cijeli dan i komentarišiš ljude koji prolaze, opet ništa u svom životu ne radiš kako bi možda načinio razliku. Je li ste situaciju na ovom Pazaru? Pa ja bi se nadovezala nekako na njegovu priču. Novi Pazar, ako ne znate, on je jedan od mlađih gradova, jedan od najmlađih gradova u Evropi. I isto tako ima mnogo mladih od nekom periodu od 15. do 25. godine koji sede po ceo dan u kafiću, koji vode brigu o tuđim životima, koji se trude onako da ugovaraju, diskriminišu i slično. I to im je onako životno zanimanje. I A ko je kriv za to što se tako sedi po kafićima i ne radi ništa? Koga vi krivite u vašim godinama? Pa ja mislim da prvo trebamo da pođemo od porodice, od svojih najbližih. Kako nas oni upućuju, pa onda sve, da idemo sve dalje. Onda od sredine, od lokalne zajednice u kojoj živimo, od samih predstavnika našeg grada, a kasnije i od cijelom, znači nekima na nekim državnim funkcijama. Da su svi oni, svi zajedno, odnosno svi smo mi zajedno krivi za sve što nam se dešava. Ne možemo krivimo pojedinci i individua, nego smo svi zajedno kao društvo krivi. U Karlovcima je li isto tako sede po kafićima čitav dan? Pa sedi se samo nešto. U posljednje vreme sad su ponovo došli taj nalet novorođene dece, pa im su malo življe. Inače, Karlovci, malo su ljudi tamo, kako bi rekla, namćori. Tako su Sremci malo prgavi, kako bi rekla. Tako da nema toliko sedenja, više oni sede kod kuće, što je možda još i gore. Onda, ko zna šta, oni pričaju za tih zatvorenih vrata. Ali Novi Sad ima omladine koja prosto izlazi napolje da bi se družila, ne samo da bi se družila s negativnim razgovorima, nego i pozitivnim. Sremski Karlovci su 12 km od Novog Sada, tako da pitate mene kako je jako blizu. Mi tamo idemo u srednju školu, mi tamo idemo većina, jel? I tamo idemo na fakultet, tako da nam je to... Koji su sad najveći problemi mladih u Karlovcima? Pa, sami mladi nisu toliko aktivni. Pošto sam ja dolazim iz nevladine organizacije i mi smo tamo pokušali da napravimo nešto, omladinski klub, samo da se nešto pokrene, da se nešto radi, da budu tu akcije čišćenja. I radili smo mi to, međutim sad je to nešto se opet tako zaustavilo i znali su svi oni da mi to nešto radimo i znali su oni da mi tu postojimo, ali onda opet ima onih ogovaranja, oni nama je platila neka vladina organizacija za to, da li smo sekta, da li smo ovo, da li smo ono, tako da opet... A vi im kažete šta na to? Ha, nismo. I misli da smo zatvoreni, a mi smo zapravo otvoreni, ali oni su zatvoreni da bi se otvorili. Ako... Lela klima glavom. Je li slična situacija sa mladima u Pazaru? Koji su vaši problemi? Pa, mi živimo u nekom multietničkoj sredini gde se prožima mnogo nacija, mnogo vera. A kod nas je najveći problem kada se radi nešto pozitivno, nešto što bi bilo dobro za društvo, onda su mladi potpuno nezainteresovani, ravnodušni su šta god da se radi. A kad god je tu neka negativna priča, nešto kako se mi mrzimo međusobno, odmah tu dođe neko se istakne, odmah dođe neki kao mrtvo more, Domanović. Baš je tako, takva je naša sredina. Znači, lakše pokrenuti ogovaranje nego ljude da rade? Pa uvek. Uvek, ja mislim da je baš kod nas onako tipični primjer. Prototip smo toga. O Podgorici? Mi smo letargični. U Crnoj Gori se živi od kritike, ali ne i od dobrog rada. U zadnje vrijeme, ne znam koliko ste imali prilike da pratite, ima dosta protesta. I skoro svaki dan nešto se napravi da bi se neko iskritikovao i da bi se neko izblatio, ali tu nema neke pozitive i nekog rada. Ljudi su se umorili dosta. A i mladi nekako sve to posmatraju iz fotelje i onda šta mi tu možemo da napravimo? Je li to baš tako? U neku ruku jeste. Je li može? Može dosta toga se promijeni, može dosta toga se napravi, samo treba da se napravi atmosfera u kojoj će mladi da uživaju i zaista da rade, prvenstveno da vide da tu oni, ne da oni imaju korist, već da cijelo društvo će da ima dobrobit od toga. Jer kod nas niko ništa ne radi, tako su naučeni, znate. Ako vi nemate konkretan profit od nečega što radite, onda tu nije mjesto za vas. I mislim da je tu greška.
pođite samo po inostranstvu i pogledajte koliko omladina radi za džabe, samo da bi neki prosperitet i neku pozitivnu promjenu napravilo. To kod nas, ja ne bih možda razdvajao Srbiju, Crnu Goru i uopšte naše države na Balkanu, mi smo otprilike svi sličnog mentaliteta, tako da mislim da je ta slika slična svuda. Ako nema profita, tu me nema. Mladi nemaju motivaciju. To je glavna motivacija. Glavni, znači, to je glavni razlog zbog čega mladi ne trude se da se uključe. Možda neki su negde pokušali nešto da urade, vidjeli da od toga nema ništa, da njihov glas nije možda zaslušan i onda su u tim trenucima onako odustali. Kad nema neko da ih nagradi za taj trud, jer mi, posebno tinejdžeri, onako u tim godinama, nama je potrebno da nas neko nagradi za to što mi radimo, da nas pohvali makar, a kad vide da se ljudi, oni koji su na vlasti, da ne mare za nas, onda oni odustaju. Kako vi inače gledate na političare? Znači, nebitno je da ne pričamo sad o političkim strankama posebno, ali na političare kako gledate? I u Podgorici, a i kod nas u Srbiji. Samo ih posmatram i gledam. Da će da naprave novo. Jel postoji granice do kojih posmatrate ili... Jel postoji neka inicijativa među mladima da se nešto promeni, da se nešto reši? Bar ono što vam se ne sviđa u ovom trenutku. Želje je uvek tu, a za inicijativu nam je potrebna podrška. I to starih, tih koji su videli to tad, tamo, 25. maja. Jel ima podrške? Pa sviđa im se ideja uglavnom, ako se tako nešto krenuli da se pravi, a sad koliko oni to podržavaju, ne znaju, ne veruju ni oni u nas. Ali ne bi mnogo da se zameri ovima koji su na vlasti. Pa i to isto, to pogotovo. Jel ista situacija i kod vas? Identično. Vlada nepotizam, neki jednostavno ne želite nikom da se zamjerite jer jednog dana vi nećete naći više tu mjesto. I ta neka politička klima je takva da svi žele da budu negdje pri vrhu, samo zato da bi sebe ušuškali, a tu nema neke veće opšte narodne koristi. I ne bi se usudio dalje to da komentarišem jer je prilično jasno. Svi mi živimo jednako. Mladi su nekih 14-15 godina, neki članovi političkih nekih stranaka i to sve onako koji su na vlasti, onda prelazi iz jedne u drugu. Kako se menja vlast? Tako i oni menjaju te stranke, smatrajući da je to jedini način da se na neki način zaposle, istaknu i da obezbede sebi egzistenciju. To je inicijativa. Da, to je inicijativa. Miroslav se smeje i kod vas isto tako, jel? Apsolutno. Neki ljudi ulaze u neke priče sa tim članskim karticama mašući radosno, onda kad dođe stani pani, onda nismo mi tako mislili. Znate, to je... Suncokret je jedna čudna biljka, ona se okreće dok ima sunca, kad ga nestane, onda u mene. Je li to video od svojih roditelja ili odakle? Ja bih rekla da je to model po kojem se većina roditelja ponaša danas da bi negde nekako... Video od društva u kojem se kreću. Mediji, da. Mediji, sve ono što se promoviše. Mislim da se promovišu neke stvari koje ne bi trebale. Da se o nekim ružnim stvarima, ne znam, da se one baš preuveličavaju, da se mnogo o njima priča kao da je to nešto dobro. I onda mladi sve poprimaju, sve upijaju, jer kažu da deca dok su malo ne upijaju kao sunđer. I sve što vide, oni se trude da kopiraju, ja mislim da je to glavni problem. Šta mi je loše radimo kao mediji? Naprimjer, šta? Koje su to vesti koje iritiraju mlade? Pa neke stvari koje se promovišu, ne znam, o kojima se previše priča i na kojima se daje baš veliki akcenat. Možda vi to smatrate da na taj način vi ćete pokažete koliko je to loše. Ali ja mislim da je to kod mladih dovodi do nekog kontraefekta. Da oni to smatruju za nešto dobro. Znači, ako ćemo, mi ćemo da se istaknemo, ne biramo sredstva kojim ćemo. Ako treba, onda ćemo nešto loše da uradimo samo da bi se istakli. Ili neki pokušavaju neki revolt da naprave i onda u inat nekom društvu pokušavaju da rade nešto loše i idu stranputicom. Šta zamereš medijima? Pa isto i to. Mislim, što oni pričaju lošim stvarima, nego što ne pričaju onim dobrim. I onda nema čovjek gde da čuje. Nema čovjek gde da vidi. I onda kad ne vidi, onda ne reaguje. I onda ništa. Jel moje kolege isto rade i u Crnoj Gori? Svako ima izbor da li će da klikne jedno dugme na televizor, da upali ili da makne. Ali mislim da bi trebali generalno kao da kažem grupa ljudi ili građana koji smo zabrinuti za nas same i uopšte za one koji dolaze poslije nas da se okrenemo malo više ka nekim pozitivnim stvarima. Je li ima izbora? Ima. Ima.
Šta vi vidite kao izvor ljudi? Ja kad vas slušam, poprilično delo je zastrašujući iz vašeg ugla, ali zapravo samo kažete ono što svi mi vidimo, ali kažete naglas. Gde je rešenje? Gde je rešenje? Šta prvo? Ajde, mediji prvo trebaju da promene način izveštavanja, da ne pišu samo o crnim stvarima, ali pre toga mora promenimo ove koji prave loše stvari. Pa može, ali mislim da tu treba prvo da se krene, opet kažem, iz porodice. Da se deca od malih nogu uče ono šta je dobro, šta je loše, da se mnogo više priča sa decom. Ja mislim da roditelji više ne posvećuju toliko pažnje. Pustite da ulica vaspitava decu. A trebalo bi baš roditelji da obrate pažnju i da najviše posvete pažnje svoje i deci. Može o tome i u školi da se priča. Jel se priča, ne? Ne. Slabo. Slabo? Za 8 godina šta možete jednog čovjeka napraviti od deteta, jel? Možete napraviti monstruma, možete napraviti nekog ko bi sve dao, samo da je opet malo bolje. Je li to moguće promeniti, na primjer, kroz ovaj vaš projekat Balkanske konferencije mladih za toleranciju? Ovoga puta pričamo o toleranciji. Je li to moguće da promeni svest? Pre emisije smo razgovarali, ti si jedan od vršnjačkih edukatora, je li tako? Da, ali nisam ja, nisam po toj osnovi pozvana ovdje. Ovdje u Nišu si kao predsjednik Saveta mladih. Da, prošle godine u ovo vrijeme osnovan je Savet mladih, u kojem sam ja predsjednica. I ja mislim da malim koracima možemo da dođemo do velikih promjena. Baš na ovakvim okupljanjima da se upoznajemo, ostaje većina nas, ostane u nekom kontaktu, čujemo se, možda kasnije predsjednica otvorenog kluba baš nam je dala primjer. Javio je se posle nekih 10-15 godina Albanac sa Kosova koji je se javio, koji želi da učestvuje u ovom programu i želi od nje osnovao svoju nevladinu organizaciju i želi da sa njom ostane u kontaktu, da osnuju neku saradnju međusobno. I to me baš onako oduševilo. Da ti kontakti ne mogu nikada da se izgube i da opet takve neke stvari mogu da dovedu do nekih malih promjena, a te male promjene svakako će da utiču na neke velike. Šta kažete vas dvoje na konferenciju? Koliko stvari mogu da pokrenu ili promene kroz ovakve konferencije? Mogu dosta, ali sve zavisi od volje i raspoloženja ljudi. Ja mislim da smo svi na istom mjestu i da smo svi učestvovali na neke načine u ovoj konferenciji zato što želimo da budemo tu i da promijenimo neke stvari. Zaista mislim da postoji vedar duh u omladini danas zato što baš nagledali smo se toliko tih loših primjera, ali tako? Mislim da naša generacija je krajnje vrijeme da promijeni nešto i postoji taj pokretački duh, samo ga ne treba gasiti. Možda su ove stvari trebale malo ranije da počnu, kako bi već naša generacija uživala u plodovima rada, možda ljudi koji su prije nas bili, ali vjerujem da stvari mogu da se promijene na bolje, ali opet svako polazi od sebe. Jel? Znači, kakvo okruženje želiš da imaš, budi ti takav. I onda daj uzor neki pozitiv. Konferencija je tu da bi mi sami shvatili gde grešimo i onda da bi mi mogli isto da vidimo da smo mi možda negde ipak nekad nešto loše rekli, pomislili i onda kad slušamo druge da ih usmerimo. Minimum to. Početak. Jel vidi čovjek kad pogreši? Ne mora da prizna drugima. Zavisi koliko je svestan sebe. Zavisi koliko je svestan sebi, koliko razmišlja o sebi, o tome što radi, o tome što govori, o tome s kim se druži, zašto se druži baš s tim ljudima, koje su beneficije druženja s tim ljudima. Da li se tu nešto nauči ili smo eto tako samo da bi sedeli i pili kafu. Teške kritike na račun odraslih. Mi smo danas pratili delom, rekli smo ovo će trajati čitavog vikenda u Nišu, Niš je domaćin. Hajde da se podsjetimo samo još jednom kroz prilog. Kako je protekao ovaj prvi dan Balkanske konferencije mladih za toleranciju? Pa nastavljamo razgovor sa našim večerašnjim gostima. Lejla Hajdarpašić ima 17 godina, iz Novog Pazara je i čim je stigla u Niš, odmah je pronašla vršnjake koji imaju slična razmišljanja, interesovanja, probleme. Ja mislim da smo mnogo slični, da je većina nas mnogo komunikativni. Mi smo, znači, sinoć smo se vidjeli prvi put, već smo se onako skontali, združili, našli smo neke zajedničke teme. U početku su to bile onako bez veze teme koji svaki kada smo se upoznali. Međutim, kasnije smo krenuli da pričamo o svom ovom projektu, kako je njima u njihovoj sredini. Što je Novi Pazar neka manja sredina, mnogo smo konzervativni i nama je ovaj problem što se ne mnogo ne bave našim mladim ljudima, jer smo mi najmlađi grad u Evropi i samim
godinama i mislim da bi trebalo više pažnje da se posveti mladima, da se mnogo više novca izdvaja iz budžeta, posebno za naše aktivnosti, jer oni, ako kažu da mladima svet ostaje, onda oni trebaju nas da izgrade. Na Balkanskoj konferenciji mladih za toleranciju od 25. do 27. maja učestvuje 50 mladih iz balkanskih zemalja. Oni svoje ideje razmenjuju na panelima, radionicama, putem fotografija i filmova koje su sami napravili. Za njihov život znači dosta, zato što najpre razvija svest o toleranciji, razvija svest o borbi protiv diskriminacije, animira ih na aktivno učešće protiv pojava diskriminacije, što je za naše područje veoma bitno, ne samo za našu zemlju, uopšte za Zapadni Balkan, obzirom na relativno blisku istorijsku prošlost. Balkanska konferencija mladih za toleranciju deo je jednogodišnjeg projekta Balkanski forum mladih u organizaciji Otvorenog kluba i uz podršku Evropske unije i Ministarstva za omladinu i sport. Niš je domaćin Balkanske konferencije mladih. Priče o toleranciji, naši i vaši gosti večeras stižu iz Podgorice, Sremskih Karlovaca i Novog Pazara, Miroslav Boljević, Nina Beljanski i Lejla Hajdar Pašić. I rekuše oni nama, Boga mi, otvoreno onako sve što misle, šta nije dobro, ja se potpuno slažem sa njima, ajde da čujem šta vi kažete, 29635 i 29735. Imate li vi kritike na svoj račun i koliko ste vi zapravo svesni gde odrasli greše kada vode ovu državu, kada vode nečije živote, kada vode ove mlade ljude, čuli ste njihove kritike, čime oni nisu zadovoljni, a koliko, rekoh ja da čujem u vas, koliko ste vi svesni svojih grešaka. Nina reče malo pre, sve zavisi koliko čovjek u glavi ima predstavu, gde je greši, koliko je bio netolerantan. Ili prihvataju odrasli, ja sad pa više ne znam i koji je odrastao u ovoj priči, nekako mi vi delujete, kako da kažem, odraslije i trezvenije u odnosu na mnoge koje znam. Staro drvo se teško ispravlja. Zato smo sad na vreme sa ovakvim diskusijama. Jel vas čuju kad pričate takve stvari? Odrasli. Odrasli, stariji, ne odrasli. Možda nisu odrasli, samo su stariji. Čuju, ali ne slušaju. Mislim da je tu greška da obavezno stariji mora da bude uvijek u pravu. Ali dobrim primjerima uvijek može nešto se pokaže da je drugačije. Dobar primjer je ova vaša konferencija. Da. Mislim da je bila za ova njegov priča. Mislim da ne možemo pričamo o mladima i starima kao društva. Mislim da ima i oni stari koji nas razumeju i čuju nas i slušaju. Ali da ih je mnogo manje nego onih koji neće da čuju i onda njihov glas uopšte ne čuje, onda se utapa u svu tu sredinu. Kada shvate da ne mogu ništa da promene, onda ajde makar da se uklopimo u društvo, da se ne bi odvajali, ako već ćemo nekako lijepo da živimo sa drugima. To je moje mišljenje. Vi ste vidjeli prilog koji smo emitovali malo čas. Znači, koleginica je bila danas kod vas, razgovarale. Koleginica Snežana napravila prilog i razumela ono o čemu ste pričali vi, a oni ljudi koji su danas bili tamo shvataju šta znači tolerancija. Ja se nadam da su već malo i pre toga znali šta je to. A ovo je čisto, ja se nadam, makar za te starije, bila dopuna. Nadam se da je bilo tako. A mi mladi da smo čuli nešto novo. Šta bi ti, na primjer, zamerila? Gde nema tolerancije? Gde nema? Pa da, nema je... Svuda je prisutna ta netolerancija, sad negde malo više, negde malo manje, negde malo neko to oprosti pa i ne bude kao, nije se ništa desilo, negde neko reaguje burno. A u Karlovcima, na primjer, kad god pričamo o Sremu, o Vojvodini, uvek to nekako mirno, gore su svi nekako staloženiji, ne bismo rekli da ima baš neke netrpeljivosti. Pa ima je ponegde, verujem da ih ima u tim malim grupama i čisto iz tog nekog političkog aspekta. Kad treba, onda verujem da se naprave grupe veoma brzo, da se nešto naprave. Mislim, ono što je bilo sa onim navijačima, na primjer. Mislim da smo svi bili iznenađeni. Meni je, recimo, prijateljica iz Zagreba trebala baš tih dana da dođe. I onda je bilo kao, ja sad smijem da dođem kod tebe ili ne smijem.
I onda je na kraju bilo zaključak, pa dokle god se ti družiš sa Srbima, tebi niko neće ništa. Bukvalno je tako bilo. I niko njoj ništa nije uradio, iako se to desilo tih dana. Tako da je onda ipak, a ona je pričala jekavicu usred Novog Sada, usred Sremskih Karlovaca i niko ništa nije uradio, naravno. Što onda dovodi do zaključka da to ipak neko od ozgo malo pravi reda i rasporeda. Kad će koji napad da se desi i kad će opet da se krene ta priča separatizma na kojoj god osnovi, a imamo ih toliko. Znači političari vuku konce? Ja mislim da oni imaju dosta udela u tome. I da mi nekad zaboravimo da je to tako baš zato što vidimo eto, te ljude na ulici. Pa kao, znači, ljudi su, nije došao zaista jedan političar u delu i sad krenuo tamo isto s njima u neki napad. A u Novom Pazaru? Pa mislim da je u Novom Pazaru najveći problem, da što nas je mnogo lako podeliti. Mnogo lako. Kad god se krene priča o separatizmu, odmah smo tu, podelimo se. Nije tu da kažemo mi smo isti, mi smo jednaki. Svi smo mi u stvari različiti, ali treba tu različitost da prihvatimo. To je u stvari tolerancija. Ali ne, neprihvatljiva je ta različitost. U bilo kojoj osnovi. Jel to ne prihvata ni jedna ni druga strana? Pa ima onih koji prihvataju, ali mnogo više onih koji ne prihvataju, koji više vole da se druže sa onima s kojim su slični, koji su jednaki. Ne vole oni koji bi ih dopunili, gde ne vide da je lepota u tome, gde se različiti ljudi dopunjavaju. Kad kažemo slični, mislimo na istu veru? Mislimo i na istu veru, na iste razmišljanja, na istu boju kože, mislim na odnos Roma i nas ostalih, ako možemo tako da se podijelimo. Znači i te vrste podelima, i sa Romima? Pa te vrste, ja mislim da je to najjača podela i najveća podela, gde oni uopšte nisu prihvaćeni u društvu, gde ja ne znam, možda 3-4 Roma koji idu u školu i to je jedna velika greška koja se pravi. I onda kad imali su neke inicijative gde su oni pokušavali preko Crvenog krsta da ih upute, da barem tu osnovnu školu završe, da ih uče da pišu, da broje do 10 nekako, ali oni su već vide sebe kao neke diskriminisane i ne trude se da se uključe u društvo. Kako bi ti to promenila? Pa ja mislim da treba više da se organizuje tih javnih akcija gde bi se mnogo više ljudi ovako uključilo. Ne moraju da su iz tih nevladinih sektora. Međutim, onako s ulice da se zainteresuju ako im se sviđa da posete. Jer ti ne moraš da si član neke nevladine organizacije. Nebitno da li to organizuje neka, na primjer, Urbaninu u Novom Pazaru, koja je jedna od najjačih nevladinih organizacija. Nebitno je da li mi organizujemo neku akciju. Ti potpuno može bilo ko da bude u toj akciji i ne mora da bude član. To je velika zabluda. Svi misle moraju da su članovi nevladinih ili vladinih organizacija kako bi se uključili u te promjene u društvu. Međutim, to uopšte nije tačno. Može čovjek i kao individua, međutim, uvek mora da ima nekog iza sebe. Ako je to nevladina organizacija, uvek možemo da nađemo podršku da im damo. Jel se plaše mladi u Pazaru tih podela? Često se priča na televiziji, kad se spominje Novi Pazar, nije uvek da ne grešim zaista, ali s vremena na vreme se desi. Često i da. To je velika greška. Ja mislim da u posljednjim godinama, koliko se priča o tom separatizmu u Novom Pazaru, to nije toliko ovako izražajno. U Novom Pazaru, ja mislim da su u posljednjih godina sve više ovako te na verskoj osnovi, to se sve stišava, onako već smo uključili se u društvo, već u školama se ne osjeća, retke su osobe koje drže neku distancu. Opet, postoji ta neka distanca u glavi, da nismo se potpuno oslobodili jedni sa drugima, ali polako se uklapamo i počinjemo da se onako baš pravo družimo. Iako je to na televiziji kada gledamo onako baš prenaglašeno, ono, gledamo neki prilog na nekoj televiziji, na republičkoj televiziji, onda gledamo smo li ovo mi, kako nas ovo prikazuje kao neke monstrume. A to uopšte nije tako. Jel si na to mislila kad si malo pre rekla da mediji preteruju i izveštavaju? Da, baš preteruju. Često kada pričaju na ovom Pazaru, to je mesto gde ima najviše narkomana. U stvari, u odnosu na broj mladih i nije toliko veliki broj. Međutim, kada se stalno o tome priča, kada se stalno potencira na tome, naravno da će mladi, većina mladih koja nije nekako nije obrazovana i koja nema ko da uputi, nekako iz revolta da uradi pa šta ako već pričaju nama da smo takvi, mi ćemo baš takvim da se predstavljamo. Mi bi trebali više kao tako mladi grad da se predstavljamo u nekom lepšem svetlu jer mi imamo dramske trupe koji su, dramska trupa Jojevo Ihovi osvojili su prvo mesto na konkursu za najbolji film. Radili su sami kabare.
Pre nekoliko dana imali su premijeru još jednog filma gde su sami pisali scenario i tekst i režiju. Tako da imamo najbolje atletičare, imamo mnogo dobre fudbalere, košarkaše i svih oblasti. Imate Eminu Jahović. Imamo Eminu Jahović. Imamo mnogo ovako uticajnih i značajnih ličnosti koji su u tim poljima mnogo u pozitivnom nekom smislu koji bi mogli da se pominju, ali inače kada se govori o Novom Pazaru, obavezno je to u nekom negativnom. Ne baš obavezno, ali često je u nekom negativnom svetlu. Ko je kriv za to? Mediji. Mediji. Malo če smo čuli da političari je poprilično mešaju prste u sve to. Ali i političari imaju velike zasluge. U Podgorici situacija je slična ili je različita? Slična, ali s tim da bih rekao da treba da tražimo odgovornost prvo kod nas samih. Jer ti političari ne bi bili tamo da nismo mi bili tu da ih stavimo tamo. I kod nas ima dosta ljudi, neodgovornih ljudi na odgovornim pozicijama. I to se nekako, sve se to odnosi na svakodnevnog običnog čovjeka. Kod nas ima netolerancije. Drago mi je što mogu da kažem iz prve ruke da ne postoji toliko netolerancije prema Romima. Čak šta više, dosta se radi sa njima. Ima naravno problema, ali dosta se radi sa njima i nekako se guraju. Imali smo nedavno i jednu izložbu koja je bila financirana od strane UNHCR-a, koja je njih pokazivala u nekom drugom svjetlu, odnosno pokazala je svjetle primjere Roma koji su uspjeli u tome što rade. Mislim da treba ići sa tim, svjetli primjeri, i onda će ljudi nekako da se uštosaju. Crna Gora je specifična jer mi uspijevamo tako što kritikujemo druge, znate. Ako ja načinim nekog manje vrednijim od mene, onda sam ja sam sebi super, ali ne ide tako. I čim se to promijeni, čim postanemo pozitivni i vedriji, sve će biti mnogo bolje. Je li ima one netolerancije o kojoj, ja moram da se vratim na medije, netolerancije o kojoj se često priča u medijima? Ima, čak nedavno, mislim, mediji su počeli, jeli kao koji bi trebali da budu nezavisni posmatrači, počeli su između sebe da se kolju i da se udaraju i to ne liče više ni našta. Crna Gora se u posljednje vrijeme toliko izdijelila da ja ne znam više ni šta sam, ni ko sam, ni gdje sam. Na što se najviše dijele sad u Crnoj Gori? Pa evo recimo najčešći sukobi u zadnje vrijeme i što je aktualno su te vjerske podjele. Velika je netolerancija što se toga tiče. Kod nas je čak i pravoslavna crkva podijelila, a ne da ne pričamo o nekim većim kontrastima koji tu postoje. Tako da i vrlo je aktivno i taj politički separatizam i vrlo smo postali, sukobljavamo se sami među sobom. Ne treba nam niko drugi. Znači isto kao i u Sremskim Karlovcima i u Novom Pazaru? To je simptomatično. Sukobi, svi smo mi isti. Svi smo mi isti. Jel to može da bude poruka večeras naše emisije? Šta biste poručili i šta biste promenili da vam neko da vlast? Šta bi sutra promenila da ti neko da priliku da budeš vlast? Godinu dana, jel to dovoljno da se nešto promeni za početak? Pa koliko je njima trebalo vremena da ovo naprave i super im ide, tako da bi ja malo više od godinu dana. Ali ja bi sve novce dala u to da mladi putuju i međusobno da se čuju, da se vide. Bilo to treninzi, bilo to seminari, bilo to konferencije, bilo to volonterski kampovi gde se nešto pravi, gde se nešto čisti. Da se bez nešto da zajedno rade. Hoće da rade volonterski bez para? Hoće, neće? Pa ima. Da, ima. Mislim, eto i ja volontiram. Meni to zadovoljstvo. Ali da se oni vide, da... Ne može to preko televizije da zvuči isto kao jedan na jedan. Kad ja već krenem i postavim neka i pitanja koja se tiču, ne znam, kako je bilo za vreme rata, šta si ti radio, gde si ti bio, koliko si ti tada imao godina. I onda kad ti to čuš od nekog ko je tu odmah, kog možeš da pipneš, kog možeš da zagrliš, onda je to malo drugačije. Onda malo staneš i vidiš, ja pa i on tako isto kao i ja. Ja on, pa i on tako isto kao što je meni neko pričao iz nekog mog kraja. Mislim da je to jako bitno. Pre nego što njih pitam šta bi oni uradili da su vlast, da samo za trenutak iskoristimo to što si ovdje. Rekla si da si puno putovala kroz nevladin sektor. Više po Balkanu. Hrvatska, Crna Gora. Mnogi odavde nisu išli u Hrvatsku. Crnu Goru jesu. Bosnu možda ne. Jesam i u Bosni sam bila, da. I svi imaju taj duh. Kako je bilo lepo kad je bio Tito, to je nevjerovatno. Ja nisam očekivala da ću to od različitih strana da čujem.
od različitih vera i baš je bilo onako wow. Ostalo mi, imala sam plan da idem u tih šest zemalja, bivše Jugoslavije, da idem u svaki glavni grad, ostala mi je Ljubljana. Tamo još treba da odem. Imala sam sad priliku da budem u Skopju, da sam onda malo videla i kako to izgleda i koliko je njihov jezik drugačiji od našeg, to je koliko je sličan. I za jedno 3-4 nedelje sam ja već pohvatala ko šta kako govori. Slobodno oni mogu brzo da govore, ja razumem 95%. Jel su problemi mladih na Balkanu isti? Od Vardara pa do Triglava? Isti. Oni su malo siromašniji još od Srbije. Da su im slične cene, ali su im zato plate niže. Dosta su siromašniji zapravo. Zahtjevi, interesovanja, nade, snovi? Sve oni to imaju i sve oni to tako bi eto da odu negde, na neki trening, negde van zemlje. Sve to što je Evropska unija financira i onda je tu malo kontrast šta sad, šta smo, gde smo, šta ćemo. Hoću li ja kao individuo da probam da uspem i da shvatim da idem da budem tolerantan ili ću da probam da povučem još nekog sa sobom. To je isto recimo nešto što je meni sad u glavi trenutno. Znači tebi treba više od godinu dana. Miroslave, što ti kažeš? Ja ne znam. Da si vlast? Ja ne znam da li bi ja mogao, da li bi mi moja savjest dozvolila da ja budem na takvom mjestu, a da ja znam da ja to ne bi mogao da ispunim ili da napravim nešto bolje. Naprimjer, da ti se pruži prilika. Naprimjer. I da kažu radi šta god hoćeš. Šta god hoću. Šta bi uradio? Najteža stvar i ono što je nama definitivno ovdje na Balkanu potrebno jeste da mi promijenimo našu svijest. Mi i dalje živimo u onim vremenima kad smo se bili s Turcima. Moram pričam sad za Crnu Goru, šta je moj djed uradio, šta je, ne znam, onaj tamo, vamo. Mene to ne interesuje. Mene interesuje šta je danas i šta ja mogu danas, ono od čega se živi. Šta ja danas mogu da promijenim u mom životu. A definitivno ono što treba da se mijenja kod svih nas jeste ta naša svijest i način na koji posmatramo svijet i ljude oko nas. Kako bi to promijenio da si na vrhu, na čelu države? Ne znaš? Ne znam. To je jako kompleksno pitanje, ali mora se odnekle početi, a to su pozitivni, lični i pozitivni primjeri. Lajla, šta bi ti uradila da si vlast? Pa ja ću da počnem sa jednom anegdoticom. Bila sam u nekoj razmjeni, ako tako može se nazove, u Švajcarskoj, gdje sam se upoznala, imala sam baš puno drugara, ostali smo u kontaktu. I jedan drug trebao je da dođe iz Sombora. Ja da me pitao kako smijem li ja da dođem u Novi Pazar, zar neće da me ubiju. Takvu su sliku napravili mediji u Novom Pazaru, da on bukvalno misle ako on kao pravoslavac dođe u Novi Pazar, da će njega da linčuju, da će ga bičuju, da ga kamenuju, da će u tom trenutku ako on uđe, ako on se predstavi kao Jovan, da će oni njega da ubiju. Ja sam objašnjavala da to uopšte nije tako, da se mi družimo, da većina nas nema problema sa tim, da neće niko ništa ti kaže. Možda će ja se distancira, da neće se tom želi da razgovara, ali niko neće da poželi u tom trenutku da te ubije. I ja mislim da je baš trebamo da menjamo svijest. Svijest građana, da trebamo da pokažemo da nisu neke sredine takve kakvim se predstavljaju. A kad bi bila vlast, mnogo bi više obratila pažnje na mlade. Šta da vam kažem? Da vam se zahvalim na gostovanju. Ljudi, menjajte svet, budite bolji od nas, kakvi smo mi sada. I trudite se, ne dajte da vas sapletu kada budete malo stariji. Budite ovakvi kakvi ste sada i za 10 godina. Hvala vam što ste bili gosti Televizije 5. Hvala vama što ste gledali Podatak Plus. Ja se nadam da ste nešto naučili večeras. Vidimo se ponovo krajem naredne nedelje. Lepo provedite vikend i mislite o ovome što ste čuli večeras. Ovo su dobre i, boga mi, ne bih rekla opasne poruke, ali su poruke koje bismo svi trebali da čujemo. Vidimo se krajem naredne nedelje. Od ponedeljka ja ću biti s vama u jutarnjem programu. Rekoh, lepo provedite vikend. Vidimo se ponovo tada. Prijetno.